Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da Priština ima izuzetno povoljnu poziciju u Savetu Evrope da zatraži članstvo u toj organizaciji, posle čega će pokušati i ulazak u Interpol i UNESCO i rekao da smatra da će ih Srbija u Savetu Evrope vrlo teško pobediti, što nije slučaj sa Interpolom i UNESCOM. Zamolili smo Miroslava Parovića, predsednika Narodnog slobodarskog pokreta, da prokomentariše ovu izjavu predsednika Srbije. Aleksandar Vučić sve vreme navikava javnost na to da Kosovo i Metohija sve više postaju nezavisni, a treba reći da upravo to što oni sve više postaju nezavisni, dobar deo zasluge za to upravo leži u samom Vučiću i njegovom režimu. Evo i ovaj najnoviji slučaj sa tablicama za automobile gde se vidi u stvari kako deluje vlast u zemlji. Oni 2016. potpišu neki ugovor sa rokom važenja da počne za 5 godina. Dakle, Vučić te 2016. očigledno nije računao da će 2021. biti na vlasti. I sada kada je 2021. stupilo na snagu da vi sada izvršavate ono što ste potpisali, sad se tu kao diže nekakva frka, podižu avioni, tenkovi, pravi se ta vikend predstava za narod, gde sad narod treba da misli da se tamo održava neki novi kosovski boj, a u stvari sve služi samo da se odbrani rejting samog Vučića i da se prikrije da je upravo on potpisao da Albanci dobiju i taj element državnosti kao što su tablice sa oznakom Republike Kosovo, kao što im je on omogućio da dobiju pozivni broj, dakle, za telefon, kao što im je on omogućio da elektroenergetski sistem, prenosni deo, umesto da bude u bloku sa Srbijom, što je bilo do početka ove godine, sada bude u bloku sa Albanijom, kao što im je on omogućio da, evo, istovremeno, dok navodno traje rat na Kosovu, on diže Miloša, Lazara i avione, a istovremeno gradi autoput do Niš-Priština i pomaže Albancima da izađu na koridor 10. Pa, prijatelju, prekini da gradiš autoput, nemoj nam praviti ove predstave i plašiti narod i prikazivati sebe kao nekakvog junaka, Lazara i mučenika, jer si obična baraba i secikesa zato što vodiš jednu politiku koja je politika u suštini jednog sitnog pijačnog prevaranta. Gostujući na televiziji Prva, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da iako Priština ima povoljnu poziciju u Savetu Evrope, za čije članstvo će dobiti podršku mnogih evropskih zemalja, njeno članstvo u Interpolu i UNESCO biće onemogućeno jer će prema njegovim rečima neke druge zemlje povlačiti priznanja nezavisnosti Kosova. Komentarišući ovu Vučićevu izjavu, Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta, je rekao da je sve što se dešava danas u Srbiji rezultat političkih odluka aktuelnog režima i predsednika Srbije, koji moraju da ispune ugovore koje su potpisali pre 5 godina, a koji su došli na izvršenje. Prema Parovićevim rečima, sve to vodi navikavanju naroda na nezavisnost Kosova i Metohije koja se prikriva Vučićevom predstavom za narod koji treba da pomisli da se tamo održava neki novi kosovski boj, a u stvari sve služi odbrani rejtinga samog Vučića i prikrivanju činjenice da je upravo on potpisao mnoge ugovore koji su omogućili Albancima da dobiju i taj element državnosti kao što su tablice sa oznakom Republike Kosovo.